Wolfov trik sa šeširom. Nagazi, tata, hoću da vidim koliko je brz naš novi auto. Zaboravi, Denise, nemam nameru da prekoračim brzinu. O, baš šteta. Evo, Rafe, hvataj. Bravo, Rafe. Donesi loptu, Rafe. Šta se ne vidim. Nema veze, tata. Sada moramo u glavnu ulicu. Šta se dešava? Super ti ide, tata. Šta sam to uradio? U čemu je problem, gospodine? Zar niste vidjeli crveno svetlo? Nisam mogao da vidim zbog sina. Tako je, okrivite malo slatko nevino dete. Upravo je, tata. I onako kažeš da ti je od mene sve crveno pred očima. Denise, molim te, ne pokušavaj da mi pomogneš. Osim toga, i sam si rekao, imaš nameru da prekoračiš brzinu. Znači, tako? Nije dobro razumeo, rekao sam da nemam nameru da prekoračim brzinu. Mislim da je bolje da to raspravimo u policijskoj stanici. Što? Imam te. Ne moraš da ideš sa njim, tata. Nerešeno je. Ma slušaj ti, mali. Denise, kako si mogao? Pa, tata, morao sam da te branim. Odlično, pišem 2 kazne za jednu porodicu. Ej, vraćaj to budalo! Sad će da bude 3 kazne. Sloni s mesta! Vraćaj se sa mojom kapom, ti odvrtno čukalo! Ja ću vam pomoći, čeka policajče. Rafe! Vraćaj se ovamo, derište, ili ću zvati policiju. Zaboravi, Charlie, znaš da nikad nema policajca kad ti trebaju. Stani u ime zakona! Jesi dobro? Eto ti policajca. Hoćeš nešto da mu kažeš? Naravno da ću mu reći, ali verovatno će i mene uhapsiti. Oprezno, Frede. Ovo je jako lomljivo. Pazi na tog psa. Izmakao sam. Opet sam mu izmakao. Dva od 3, nije loše. Jesi li našao psa? Da, utrčao je u banku. Dobro sada, ruke u vis. Ovo je pljačka. Evo, zamisli da je ovo rezervoar i puni ga. Moj si! Puštaj to! Predajem se, nemoj da pucaš. Ajde, glupane, predaj to! A? Ne mogu da verujem, taj policajac me je ni video. Možda on nije, ali ja jesam. Ruke u vis. Ne pucaj, predajem se. Odlično, Johnsone, bit ćeš unapređen zbog ovoga. Unapređenje? Zašto? Što si uhapsio pljačkaša Harija, a on je drugi na listi najtraženijih. Sad nikada neću biti prvi. Tvoj pomoćnik zaslužuje specijalnu zahvalnost. Od sada ti si počasni član naše policijske stanice. Sva sreća da sam poneo pištolj na vodu. Uhvaćen sam pomoću pištolja na vodu. Mislio sam da sam ja jedini koji koristi. Čujem da ste unapređeni. Da, zahvaljujući Denisu, počasnom policajcu. A sada ću pocepati kaznu koju sam hteo da vam napišem.
A što se toga tiče, morat ću da vam napišem kaznu. Mislim da to treba da raspravimo u policijskoj stanici.